Zakazan pozorišni komad, karte unapred za oba termina rasprodate, ali požeška bioskopska sala prazna, zavesa spuštena. Nije bila u pitanju nikakva greška ili nesporazum. Ovoga puta scena se nalazila iza zavese, gde su oko malog igrališta na pesku bile poređane stolice na kojima su Požežani nestrpljivo čekali da otkriju šta ih očekuje. Sama činjenica da u predstavi učestvuje mladi Luka Potparić, što bi rekli naše gore list, bio je dovoljan poziv da se ovaj komad ne sme propustiti. Ipak ova duo drama bila je drugačija od svega na šta smo navikli. To su neke nove forme koje su sad sve prisutnije, pogotovo na tim alternativnim scenama u Beogradu, kao što je i scena Akademskog pozorišta Branko Krsmanović, gde smo mi izvali tu premijeru. I drago mi je što je publika dobro reagovala na to, jer svaki put kad igramo, pošto ja igram još jednu predstavu koja je isto takva forma, je takva da je publika tu sa nama na sceni, obično je ljudima malo neprijatno, pa se stide da reaguju, da plaču, da se smeju. Juče to nije bio običaj, baš stvarno svi su onako, čini mi se kao i mi, doživjeli sve kako treba da. Ideja da rade baš ovu predstavu Luki i njegovoj koleginici sa klase Snežani Đogović nametnula se sama od sebe, kao logičan sled njihovih zajedničkih interesovanja i međusobnog jako dobrog poznavanja. Mi se inače privatno imamo nekakav odnos kao neka deca, tako da kao bilo je logično da mi to radimo. I onda sam ja neobavezno iz neke priče pomenuo taj tekst, ona kaže, pa ja sam to htjela za master, ali ti si uzeo drugu temu, pa nisam htjela da te... kao te davim sad, ja rekao, ajde onda da radimo van fakulteta. I onda smo otišli u Krsmanac, to Akademsko pozorište, ponudili to tamo direktoru Krsmanca, koji je inače i reditelj ove predstave, Milan Cerović. On je prvo bio kao zatečen, nije znao šta da radi sa tim tekstom, kako šta, i kao ajde da probamo. I iz toga se rodilo baš, mislim, nama nije teško da funkcionišemo dobro, ona i ja, jer kao već sam znao 4 godine i znamo sve jedno u drugom skoro. Priča o jednom dečaku i jednoj devojčici, dvoje mladi koji dolaze iz dve disfunkcionalne porodice. Možda su pesak, igračke i na prvi pogled besmisleni razgovori dece okupiranih svojim ličnim svetovima, njihova želja za zbližavanjem i otpori prilikom istog, sugerišu na radnju nekog komada namenjenog deci. Ova predstava je ipak mnogo, mnogo više od toga. Ovim smo hteli da iskritikujemo, s obzirom da eto kao mi smo savremenili tako što ja kao snimam live iz peska, pa kao za društvene mreže, pa kao ja sam faca, ona je tu u pesku, dolazi u moj pesak, pa kao hoću li je pustiti ili ne. Mi nismo hteli da iskritikujemo decu kao takvu, a deca se stvarno trenutno ponašaju onako nesvakidašnje, mislim, sa tim porastom tehnologije, kao postali smo robovi te tehnologije. Nekako smo zaboravili stvarno da se igramo u pesku, nego nekako imamo osjećaj sve što radimo moramo da objavimo negde, da svi vide, da si tako. I nismo hteli nikako da iskritikujemo decu, već roditelje i nas starije koji u stvari puštamo da se to tako odvija i ostavljamo im takav svet neki u nekom lažnom svetu digitalnom. I tako da, eto, nadam se da smo uspeli donekle. Predstava je i komična dosta, ali na kraju i tužna. I kad tu komediju onako sagledamo malo iz trećeg lica, kad se malo odmaknemo i zapitamo se čemu smo se to smejali, dođemo do toga da to ipak nije baš smešno. Pored samog načina igranja koji je malo nesvakidašnji, i tema je nešto na šta publika obično ne ostaje imuna. Dok publika u Beogradu ključne momente u predstavi doživljava normalno, blisko svakodnevnici u kojoj žive, reakcije kod publike u manjim sredinama ipak su malo drugačije. Mislim da po manjim mestima igrali smo na Kosovu, u Kosovskoj Mitrovici, isto 2 izvođenja. Tamo je publika bila nekako malo šokirana u isto vreme, ali su lepo reagovali. Međutim, to je publika koja ima drugačiji bonton pozorišni, pa nisu baš pokazivali emocije, tek posle onako dešavalo se neko plače, pa brzo istrči kao da se ne bi videlo. Ali mislim da ova publika baš ovdje lepo reagovala i prihvatila. I drago mi je što su stariji došli. Iako Luka ne krije da mu je igranje pred domaćom publikom na sceni gde je napravio prve glumačke korake uvek poseban doživljaj, velika odgovornost ali i motivacija, posebno ga raduje činjenica da požeška scena svojim kulturnim programima i brojnim gotovo svakodnevnim kvalitetnim sadržajima prevazilazi okvire jedne male sredine.
drago mi je što stvarno, što uopšte kulturni život ovde u Požegi stvarno onako živi, što je bogat repertoar i što predstava, koncerata, izložbi, i to je stvarno nečim čime treba da se ponosimo i treba da budemo svesni toga da stvarno smo, što se toga tiče, privilegovani i od nekih većih gradova u Srbiji. U susret kraju sezone u Sportsko-kulturnom centru za petak 31. maj zakazano je poetsko-muzičko veče, tokom koga će govoriti poeziju i pevati Marko Milošević i Boris Režak, a zatim 13. juna poslednja predstava u prolećnoj sezoni Kabare komedija Nas dve sa glumicom Tatjanom Kecman i vokalnom solistkinjom Anom Radonjić, poznatijom kao Zoe Kida.